anatomiji, ja tu tvoju anatomiji znam. Bogvico ste provađali. Jovane, ti se odžališ. Ja zato ne možu da se sa medicinu ne dostam. To se ne pleć. Zanim Sašu se učit ne budeš abasta. Ali Saša mi segna tu brigadu. Ne možemo živjeti. Saša, ali nam je čas nemaš. Если се будеш ке мне хова тафлетан ten čas na tebe obrnu ne budu mít. Cože, to mi chceš vyprožovat? Jak to myslíš? Tak, jak to říkám. Hele, víš co, milá zlatá, já pro tebe taky vůbec nemusím mít čas. Nemyslíš, že jsi jediná holka, která o mě má zájem? Ne znam, deca su deca, ali problem je u tome da ova deca su rasla bez nikakvog nadzora. Niko se njima nije bavio. To je u stvari, u tome je problem. Da, jel da? A da. Znači. Tako je to. To se mi ispaštamo. Sad pogledajte, vidite ono budalo, jer mora da se koči, ej vozaču, ti zakočiš, nećeš. Aj sad opet! Dobro, ljudi, samo lagano, sve u redu. Ma, nema struje, ne idemo dalje, izlazite naprijed. Baš me Jezivo, ali eto morate još. Nemam, rekli ste nema struje. Nema. Prepreka na putu, Sve. treba da izađemo. Pa to stvarno nema smisla. Navozite nas kao krompire, levo, desno. Moramo da slušamo ove mlade kako se svađaju i sad na kraju treba da izađemo. Ma da ja vama nešto kažem. Ma idite vi, dođemo. Gospođo, Ma ne. u vaš trolejbus da uđemo. Hvala vam puno, ali pre svega, evo, došli ste ispred Narodnog pozorišta, idite po repertoariju i pogledajte neku predstavu. Ma sramota, bre. Za ovakvu vožnju plaćamo rukovice. Pa jesam. Ja sam imala godišnju kartu za prvu galeriju, dok si ti još nisi ni rodio. Tako je. Ovaj zelembač je još sisao majčino mleko dok smo mi šile u letu za odlazak u Narodni pozorište. Ma gde on bilo šta zna, ajte molim vas. Pa eto, vidite, vraćam vas u mladost. Ma nije Uzdravlje. Gospođe, kad biste vi znali koliko ja volim pozorište, ali ne u svojoj kući. A šta je tu smešno? Pa sve, ali... Koji sam ja neviđeni baksus. Prvo oni divlji taksista, sad pokvaren trolejbus. Doviđenja. To nisu glubosti proste, takovi ako si ti može biti na tuce. Ali ja tě mám Ti ráda. imaš rada jer tu svoju medicinu, bez te ne potřebuju. Ali ja tě mám opravdu ráda. Hele, nech mě, no půjdu já a dluží si tu svou blbou medicínu. Jovane! Nech mě prostě, vole. I ova zgrada Jugo Eksporta, nekada Jugoslovenske banke, također je vezana za Jaroslava Prhala, a kada već pogledamo na zgradu Narodnog pozorišta, ne možemo da se ne setimo čuvene glumice Vele Nigrinove, koja je bila češko-slovenačkog porekla. Izvinite, mladiće, vi imate kartu? Imam, naravno, kupio sam još na početnoj stranici. Ja se nešto ne sjećam, a drugo rasterujete na moj... Ja? Da vam posla, pa izašli su zato što je vozio Vukovaru. Ne, nego zato što ne mogu vas više slušati. Nemojte, molim vas, pa baš ste me razočarali sada. To me ne zanima, ne pustite vozilo. Znate šta, nećete mi pokvariti raspoloženje. Idem lepo na ulicu pa ću tamo da nađem svoj publiku. To idite To ga izbaci slobodno. votil moment. Tako je, tamo radite šta god hoćete tamo. Devojke, šta ćete u trolejbusu, nema struje, ne idemo dalje. A? I to što kaže. Znači, vas dve ste sve vreme sedali u trolejbusu bez struje, tako? A? Baš smo se lepo ispričali, mogu da vam kažem. Baš mi je drago. Znači da naš trolejbus i nije ovaj za bacanje. Pa gde za bacanje? Pa ja idem svaki dan na faks vašim trolejbusom. Za to biste vi meni tačno ako mogli da date značku, počasni put. I da me oslobodite plaćanja karte. Ne, kad bi ja to mogla, to nije u mojem nadežu, sebi vola. Šalim se, imam studentsku mesečnu. A šta studirate? Češki jezik. A, to je lepo, mada je jako lepo. Da. A ti? Što onda još studiraš medicinu? Da, ostalo mi još par ispita do kraja. Ali dobila si posao. I da i ne, to je komplikovano. Dobro. A šta je s onim tvojim što nas je onako napustio? Zaista ne bih o tome
Opasni ste vi, ja vam onda kažem, nastavimo. A ne ide dalje ovaj trolejbus, ne ide. Pa kako one sede nas izbacili napolje? Aj bre, gospođa. Pa Aj, kako? dobro. Ne ide. Što nas slušate? Znate šta? Ipak mislim da ste malo previše iskreni. Draga nova prijateljice, hajmo mi malo Meni spada to u Dobro, komunikacija s utjecima deo mog posla. Kasnije na predanje. Izvinite, zadnja vrata da nam otvorite, možete? Naravno, sve može, samo da, može. Sve po propisu, sve po pravilima. Kako ste mogli da pustite sve one putnike na trgu? To je dok je bila situacija B. To su vanredne okolnosti, a sada je situacija A. Jel da? Da. A znate šta ja mislim koja je situacija? Aha. Mislim da je situacija da vas dvojica želite da vam nas dve pravimo malo društvo. Jest, bez toga smo ko bez glave. Nemojte njega da slušate. On je malo cirno. Malo Evo vam bombonice da se osvećite malo. Doviđenja. I onda se vidimo. Vas si na ulica! Ćao, vidimo se. Da li si Ćao. siguran u to? Slušaj, ova zadnja, siguran se ovdje. Ma dobro bre, brate, od pune trole ostalo smo nas dvojica sami. Ma da, ali ne brini, vidim grupu kineskih turista kako sam se približao. Pa da prišemo. Ma jok, imao da im naplatim kartu. ispred. E vidite, Samo ono ti zgradu kažem, kapetan Mišinog zdanja, mislim, nju je izgradio čuveni Jan Nevola, a ktitor te zgradnje bio je Miša Anastasijević. Prvobitno je trebalo da bude zgrada Ministarstva vere i prosvete, ali je posle dobila sasvim drugu namenu. 3 tačke. Ajmo! Glumci! Ajmo glumci! Ajde, sjapite se, glumci, ima mesta! Dok je pun trolejbus, ajde da vidimo kondukter, jel ima da naplati karte? Jel ima Neda da naplati nešto za članarinu? Dobro. Glumci, ja bih zamolio ovako,